Dragi moji, pomaže Bog. Danas smo bili dosta aktivni, tako da nisam stigla ranije da snimim, a sad je već malo kasno. Lazar je zaspao, ne znam da li ga vidite. Ali imam nešto, zbog toga ću biti veoma kratka. Dakle, kao što rekoh, vera je toliko važna. Ona je jedna od najvažnijih resursa u našem biću koje je Bog usadio u nas. U poslanici Rimljanima piše da je Bog dao meru vere svakom čoveku. Ne postoji čovek koji nema veru. I kao što rekoh, nije samo reč o veri u Boga. Ta vera je osnova. Bez nje se ne može ići dalje, ne može se graditi dalje. Ali večeras želim da pričam o jednoj posebnoj veri. A to je, da li možete imati veru u reč Božiju? Reč Božija, to je Sveto pismo, to je Biblija. To su Božija obećanja koje nam je Bog obećao i koje su zapisana u Svetom pismu, to jest u Bibliji. Ukoliko imate veru u Božija obećanja, onda vaš život može da bude apsolutno drugačiji. Onda vi možete biti uspešni u životu. Ukoliko verujete u reč Božiju, onda vi možete prevazići vašu bolest, ukoliko ste bolesni. Ukoliko imate veru u reč Božiju, onda vaša finansijska situacija, zaglavljena, negativna, loša finansijska situacija, može biti prevaziđena. Gospod je obećao jedan posebni dar svim ljudima koji žive u skladu sa njegovim zapovestima, koji proslavljaju njega svojim načinom života, koji njega stavljaju u prvi plan. Šta to znači staviti Boga u prvi plan? To je kada se susretnete sa nekom životnom situacijom za koju vi smatrate da bi trebalo drugačije, na vaš način da je rešite. Međutim, znate i čuli ste i pročitali ste da je Božija zapovest da se uradi nešto sasvim suprotno toga što vi mislite. I umjesto da odaberete ono što vi mislite, vi se odlučujete za ono što je Bog rekao u Svetom pismu, e to znači, pored ostalog, staviti Boga u prvi plan. Dakle, svaki onaj koji tako radi, koji svojim životom proslavlja Boga, koji se trudi da živi po Božjim zapovestima, ide na liturgije, ispoveda se, pričešljuje i tako dalje, njemu je Bog obećao posebne stvari i to je zapisano u 5. knjizi Mojsijevoj, 28. glava, 8. stih. I zato je jako važno poznavati Stari Zavet. Stari Zavet je nešto stvarno izuzetno i stvarno je važno poznavati ga. I tu je rečeno, Gospod će poslati blagoslov da bude sa tobom. Dakle, svi koji žive u skladu sa Božjim zapovešću, Bog im je obećao da će im poslati blagoslov da bude sa njima. E sad je bitno i da mi završimo naš deo, a to je da verujemo da je to istina i da kad Bog nešto kaže, da ništa ne može da ga spreči. Da ne postoji prepreka koja može da stane njemu na put, osim našeg neverovanja. Ta vera u Božju reč, u sve one blagoslove koji su zapisani u Bibliji, je izuzetno, izuzetno važna. Jer ovo je samo jedna mala frakcija, jedna sitnica koju vam navodim iz Svetog pisma. Znate koliko Božjih obećanja stoji u Bibliji? Koliko njegovih obećanih blagoslova? Koje mi moramo da poznajemo, da upoznamo polako i da verujemo u njih. I to je jako, jako važno. Dakle, ko ima mogućnosti da veruje, ko ima silu da veruje u Božje blagoslove, onda zaista po njegovoj veri će biti i neće biti prepreke na njegovom životnom putu. Iako čovjek svakako mora da se susreće sa određenim životnim teškoćama, ali susretati je kada imate Boga na svojoj strani je nešto sasvim, sasvim drugo nego kada susrećete životnu nevolju potpuno usamljeni. Ali to ću u sljedećem videu. Odmah ću ga nastaviti, pošto ne mogu sada sve da stavim u jedan video, vrlo teško se uploaduje. Uglavnom, želim svako dobro u Gospodu Hristu, uživajte, radujte se i veselite se. Sve najbolje u Gospodu Hristu.